Momci, prvo da vam čestitam. Igrate po desnoj strani, sarađivali ste dobro, ali ste i, ja bih rekao, ostavili pečat na ovaj meč. Da se ti ne ljutiš, Pat je danas odigrao jednu od boljih utakmica. Malo pre i trener rekao, tebi treba prostor, loptu u prostor, to si koristio. I nameštao si golove, ali si i dao gol. Si osetio neku sigurnost, neko raspoloženje? Jeste Radnički slabiji tim, ali treba dati 6 golova, nije lako. Pa naravno, hvala na čestitkama. Prvo, šta da kažem, otvorili smo utakmicu na vreme, dali gol opet iz prekida. Kad daš gol na vreme, onda sve ide lakše. Stekneš neku sigurnost. Ja da evo dajem već treću utakmicu za redom, dajem golove. I to je to, šta drugo da kažem. Dobro, ali i Tomović te lepo pratio za ove golove, pogađao se u Trepovicu. Pa šta da kažem, i on dobro se smazio, dobra kretnja. Ja mu, što kaže se, na tacni namestio 3 gola, spakovali 6 komada i to je to, lakši protivnik bio. I dobro, treba treniramo i da dajemo golove. No, a, ono nije bio offset kod onog nije gola. Nije bio offset. Ti si utrčao iz drugog plana. Kaže da je offset od Tomovića, a ne od mene. Ali sad je tu, idemo dalje. Dobro, Lajkoviću, baš ti je lepo legla lopta. Da, hvala. Napunio si nogu, što se kaže. Da, jesam. Hvala na čestitkama. Mnogo mi znači ovaj gol. Najbitnije je da smo pobedili. Moglo je više, ali nema veze. Na vreme smo otvorili, što je najbitnije. I nadam se da ćemo nastaviti niz pobeda. Od kako je Marko došao, 18-1 je, ja bih rekao da se igra već formirala, da se dobro znate, da dobro odigravate, da ide lopta, da nekako sve lakše nego što je bilo ranije. Pa naravno, to je to. Uklopili smo ekipu, tu je izmenio nekih par igrača, igramo dobro. I to je dobro što se zna standardni tim, jedino kad su povredi ili žuti karton. Pa to, imamo i tu i rezervne igrače, tu dosta konkurencije, dobra je konkurencija, dobro se radi, idemo dalje. Da nastavimo niz pobjeda i to je to. Imate još 3 teške utakmice, moramo se spremiti. Spremit ćemo, treniramo kao i do sad, idemo, sledeće kolo igramo s Bošnjacima, idemo na pobjedu, da stižemo teme, znamo šta nam je cilj, povratak u prvu ligu i to je to. Vlajković je ne igrao Boža Mančić, nije bilo Špica Stojkovića, nije bilo Žordija. To je ta izmena u timu, međutim funkcionisalo je dobro, išla je lopta dobro. Funkcionisalo je dobro kao i uvek, klupa je isto jaka, može da zameni igrače koji ne igraju, to je najbitnije. Da vam čestitam i samo napred. Hvala.